Imamo jedan propust. Da. Sledeći kandidat ima zabranu od komore da se bavi advokaturom. Zahvalit ću mu se. Ne. Neka uđe kada je već tu. Kandidat Miloš Ivanović. Dobar dan, izvolite, sedite. Odličan prosek na fakultetu. Pravosudni do 25. student generacije. Nagrada za retoriku. Radovi u stručnim časopisima. Koja oblast vas zanima? Krivica. A jeste se bavili krivičnim pravom u praksi? Nisam. Objavljivao sam radove, radio sam istraživanje na temu ubistva u porodici. A šta u stvari vi želite? Da budem advokat. Zbog čega? Bio bih dobar u tome. A šta ćemo sa ovom zabranom? Trenutno vodim upravni spor sa komorom. Tužio sam ih kada su mi dali disciplinsko rešenje. Pa vi znate da to može da potraje godinama. Razumem. Hvala. Čekaj. Sedi. Šta si u stvari uradio? Polagao sam ispit za druge. Lažno se predstavlja. Da. Pa takva su vremena, svima trebaju pare. I za to sam odležao 5 meseci. Vidiš. Napravio si jednu glupost. I odjednom više nikome nisi dobar. Mnogi gori od tebe, manje talentovani, prave karijere, zauzimaju tvoje mesto. Je li to pravda, Miloš? Možeš da ideš. Hvala. Doviđenja. Doviđenja. E, slušaj, pravnik, a možda mi središ one kaze za parkiranje i ja ti neću pisati o kašnje, a? Ja li ti sredim, pa si ti rekao već 5 puta šta kažeš tome. Možda skapiraš da u gradu imaju zone.
Dobro jutro. Ja sam. Dobar dan, Miloše. Recite mi, da li vam odgovara sutra u 14 časova kod nas u kancelariji? Sutra? Da, adresa je Braniša 18. Mogu, da. Hvala. Doviđenja. Gde ti je majka? Unutra. Dobro. Znači, kako smo se dogovorili, bio mi je prvi put i neću nikada više. Bio mi je prvi put i neću nikada više. Tako i sudija će znati to da ceni i bit će neka novčana ili uslovna kazna. Dajte ličnu kartu da uzmem podatke. Vi ste koleginice? Sara Popović, advokat iz Beograda u svojstvu branioca. 18 godina, jel? Da. Tako da bih vas zamolila da budete blagi. Pa da kazna ne ostvari svoju svrhu. A pa ne mislite valjda na resocijalizaciju? Za to ipak postoje neke druge metode. Mi smo svakako spremni da vam olakšamo posao. A kako? Evo, moj klijent je spreman da prizna. Znaš li šta ti se stavlja na teret? Znam, sudije. Gospođo sudije. U blizini škole pušio joint. Jes. Bio mi je prvi put. I neću nikad više. Dakle, narušavao si javni red i mir. Nisi do sada osuđivan. Nisam. Dobro, vidim iz izvod. Platit ćeš kaznu 20.000 dinara i troškove suđenja uz obećanje da se to više neće ponoviti. On nije zaposlen, majka ga izdržava, pa bih zamolila da smanjite kaznu. Ne cenkam se, molim se. Izvinjavam se, sudija, klijent će platiti kaznu. Molim vas, samo ovde dole odluka u zakonskom roku i ostupajte zapisnik da potpišu stranke. Zamolila bih samo primjerak za mene.
30 dinara je taksa. Biće sve u redu. Meni ovo sve jako neprijatno. Sudija je stvarno bila korektna, dobio je samo novčanu kaznu, to je najblaža kazna koju je mogao da dobije. Presuda će da stigne za 15 dana, pa ćemo tada da se čujemo. A kada ćeš se ti opametiti? Gospođo Resanović, ja razumijem da ste uznemireni, ali ovo stvarno nije neki strašan prekršaj. I Saša se ponovo zrelo, mislim da je naučio nešto iz ovoga. U to teško mogu da poverujem. Hvala ti. Ajde, čujemo se. Ćao. Bilo sve za uređenje. Samo mi potpiši ovdje. Okej, hvala. 5, 6, 7. Preposto. Jel znaš da idem danas? Bježim danas. 10. Ule sa mnom. 11. Šta imamo za novog pacijenta? Nemogućnost kontrole, sociopatološko ponašanje, nagle promjene raspoloženja, napadi agresije, intelektualni profil, iznad prosjek. Mislio sam zašto je on kod nas? Pobio se sa dva momka u restoran i povrijedio ih viljuškom. Istorija? Pa piše u njegovom dosijeu... Samo malo brže, imam pacijente. Ubio oca. Branio je majku i sebe.
jes, imamo masu posla. Aj, vozi. Hvala. Ma gdje si ti? Otac te ludi jebo. Šta kaže, ubjesnu? Ivice, vadi stvari. Ovo ti je za vožnju. Šta je ovo, brat Igore? Sprdaš se ti sa mnom? Ajde, pojačaj malo, radiš za ozbiljnu firmu. Masu priča žuje, znaš? Ma se i ti manje kučiš kad si na Cetinje, znaš? Ali ćemo se vidjeti, aj ti. Thank you.
Ja. Ne, me ti mati. Pa kako, ajde, jebe. Pao mamu ti, jebe. Ajdi, tebe, zuni, posi, čekaj. Ajdi. To, to. Da? To su novo. To su novo? Da. A to će radi? Ladi. Zato što onaj prošli više ne ladi. Mesec dana traju i ne radi više. To nema garancije, izvini. On nema garancije? Da. Ti mene jebe, jebe. Ne. Koliko platim? Koliko košta? 128 juan. Da, koliko dinar je? Dinar, la ću, ja misli, 4000 dinar. Ma šta ti mi, evo... Ko da ja ne znam koliko košta juan? Ha, zajebao. Mene, pa nije ja ne zajebao, ti mene zajebao. 3500 za tebe. Ja tebi dala 3000 i ti pevala. Ajde, možda 3000. Možda. A kako ponese ja to? Da mi ima kolicija. Kolicija? Da. Stvarno si realna jebote. Što si opet došla po mene? Dobro, ajde. Kapiram, Saro, 6 puta sam ti lepo rekao da ne dolaziš po mene u jebene Leštane. Imam autobus, tu ne imaj problem, se vozim autobusom. Šta mi sad, vozača glumiš, ne razumem. Vozi samo do mojih prvo, moram do majke nešto da nesem. Zvali su me danas za intervju za neki posao. Pa šta si odlučio? Nisam ništa odlučio. Šta ništa, u smislu kao nećeš da ideš? Što, je li to problem neki? To je onako moja stvar, da li ću da idem na razgovor ili neću da idem na razgovor? Pa nije baš samo tvoja stvar. Ne, samo je moja stvar, pošto sam ja sam tamo. Ako me neko bude pozvao i kaže mi imaš vezu, i tako mogu da odem. Da idem ovako, već 70. put nema nikakvog smisla. Ne me razumeš? Saro. Šta? Ajde stani, molim ti se strane.
Ja, Miloše. Molim te, stani tu da porazgovaramo normalno. Okej, ajde. Ti se ne slažeš s mojim stavom. Lepo si rekao, to je tvoja stvar, tako da najbolje da ti radiš onako kako ti misliš da treba i... Ajde, kaži mi šta ti misliš o tome. Stalo mi do tvog mišljenja i zanima me što imaš da kad... Stalo da mogu, stalo. Ne, nije ti stalo do mog mišljenja zato što držiš neke monologe non stop. Drži monolog jer dok ja pričam ti ćutiš sve vreme. Pa, što... pa šta da ti kažem kad si ti već odlučio i onda me pitaš, ali, kako? Saro, problem je u tome, ti ne razumeš. Ti ne razumeš da ja imam fizički problem sa odlaskom na te intervjue. Povraća mi se bukvalno. Ja imam fizički problem s tim da idem tamo da se pravim glup, da im se smeškam, kao debil, a nisam glup, razumeš? Znam o čemu se radi. Mislim, besan si zato što nisi odlučio šta hoćeš. Nisi ošte načisto sa tim da hoćeš da nosiš Đakova. Mislim, glumiš tamo nekog radnika na stovarištu. Ne znam li ti jasno to? Samo odluči šta hoćeš. Prethodno su razgovarali sa ministarkom pravde i republičkom tužilaštvu. E, ajde da popiješ kafu s ocem, a? Ne mogu, žurim. Šta gledaš to, Ćale? Gledam dok će ovi mozak da mi ispiraju. Svaki dan gledaš dok će, svaki dan se nerviraš oko istih gluposti. Ti s poslom? Da, da. Jesi umorio? A bolje i to nego te gledam u vestima. Nećeš me gledati u vestima, ne brini. Boga mi za malo. Boga mi za malo, ali Boga mi nije. I eto, sad mešam alte. E, to je pošten posao. Da. Ne mogu svi da budu direktori. Kako je vreme, možeš i ti. I onako imaš sve preporuke. Vojko, u redu je. Ne branimo cenu, za koje je unio.
Ajde, bre, bote, ajde. Ajde. Zašao sam, brate, ajde. Šta opet ovo kinesko sranje, brate? Ajde. Ajde, brate, nosi u pijek. A gde si ti, gde si ti utrstio? Ma zaglavio si me spuku igricu. Stoji, bre, te ajde. Pa super. Nosi, bre, brate, ne mogu sam jebati. Pa, Loro, reši sve šta će. Dok si ti zajeba, ja... Šta ti, brate? Ja sređujem sranja. Sranja? Vidjet ćeš šta je sranj kad nam dođe račun za struju. Eto ti ga, pa ga montiraj sve. Halo? Dobar dan, Andreja pored telefona. Ponovo imamo problem sa ruterom koji ste nam postavili. Da, šta je beše bilo? Stalno se gubi signal, rekli ste nam da restartujemo uređaj, ali i dalje je sve isto. Gde ste vi, gde ste vi ovo beše? Dorčel, advokatska kancelarija Grubor. Da, dobro, važno. Onda se vidimo, doći ćemo mi. Vidimo se, prijatno. Slava. Znaš šta treba da radi? Da. Moraš da pričaš s njim. Kerovi su počeli da laju. Ne brini. Ne brini. Biću ja tu dok ne izađe. Pozdrav, momke. Ajde. Trebalo bi ovo presjeti sa nečim žešćim. Gdje ovaj? Ja ću, dragi Stevane, ja ću. Bravo. Odobrili su mi kredit. Hvala ti, brate. Ništa ću spuštiti. Ništa. Gdje bi ja da mi nije tebe svaki put ne vadiš iz govara. Dobro je, dobro je. Ejde. Šta je tebi? Sve okej? Ma jeste, nego na poslu nešto ne pitam. Na zdravlje. Ajde, u zdravlje. Ajde, pusti telefon. Prijatelji, dobroveče i dobrodošli. Izuzetno mi je drago da smo večera zajedno i nadam se da ćemo se dobro provesti. Veliki pozdrav za generaciju 82. Muzika.
I ime ja da mu dam, jer sam ga skrivio sam. I sada te nema, ne tražim lijek, ni oprost za sebe. Ja moram živjeti s tim, ja nemam prava na mir. Tebi nisam ga dao, nijedna žena na svijetu, nijedna pijana noć i postelja neće vratiti sad, nijednu šansu mi dat da iskupim ljubav. Nijedna žena na svijetu, nijedna kolega, lice ima dvokutsku posudu. Šta ima? Dvokutsku posudu. Hoćete samo. Kako si? Malo si oslabio, a? Pa jel te hrane ovdje uopšte? Što je došao? Da ti kažem da je sve u redu. Sudija je naš. Dokazi nisu dovoljno jaki. Jel tako? Ovi iz tužilaštva traže nove svedoke. Nude blaže kazne. Kule s tužilaštvom. Nemo je stalno s tim tužilaštvom. Od dozgo pritišću. Držim ja sve pod kontrolom. Ti držiš, ja? A možeš li? Mogu. Nemoj da zajebeš. Ne brini. Ne brinim ja. Ne brinim ja ništa. Ovo je to misle. Halo. Tomislav Grubar ovdje. Dan. Još uvijek želiš da budeš advokat? Naravno. Deluješ iznenađeno što me čuješ. Prošlo je dosta vremena od razgovora, pa... A neke stvari moraju da leže. Hvala što ste me se sjetili. Zahvalim se tako što ćeš pobediti u svom prvom velikom slučaju. To se podrazumeva, samo znate moju situaciju sa komorom. Sredit ćemo to. Dajem ti šansu. Hvala.
Šta je bilo? Izgleda sam dobio posao. U advokatskoj kancelariji. Kako kad nisi bio na razgovoru? Nešto od pre. Od koga? Od Grubara. Kod Tomislava Grubara? Da. Sto grehova u jedan da stane i ime ja da mu dam jer sam ga skrivio sam i sada te nemam. Ne tražim lijek ni oprost za sebe. Ja moram živjeti s tim, ja nemam prava na mir, tebi nisam ga dao. Ni jedna žena na svijetu, ni jedna pijana noć i postelja neće vratiti sad, ni jednu šansu mi dat da iskupim ljubav. Nijedna žena na svijetu, nijedna pijana noć i postelja neće vratiti sad, još jednu šansu mi dat, sad je riječ.